Škola je dobila sredstvo u iznosu od 4.000 evra i same aktivnosti su bile iz dva dela. U prvom delu su deca imala podršku nastavnika. Učenici osmog razreda su imali podršku iz onih predmeta iz kojih se polaže završni ispit, a učenici ostalih razreda iz srpskog, matematike i stranih jezika. Tako da je takva vrsta njihove podrške, uzimajući u obzir situaciju u kojoj smo se nalazili, uopšte situaciju u obrazovanju i učenja dece, njima puno značilo da povećaju svoje znanje, da na neki način i bolje prihvate školu, jer znamo da je većina njih bila na online, da nisu imali niti socijalnih interakcija. Drugi deo projekta je zapravo kupovina tableta, tako da je škola od sredstava koja je dobila iz tog projekta kupila 22 tableta koje ćemo upravo sada učiti deci romske nacionalnosti, koji će njima u narednoj školskoj godini biti jako značajni do praćenja nastave. Daj Bože da pandemija ne bude, onda će im ona služiti naravno za raznorazni sadržaj i znanja, ako bude pandemija, bit će i tako značajno za savladavanje školskog rada.